Dobro jutro, drugari, dobrodošli u moj kanal. Jedno vrhunsko jutro, došao sam do 10.000 followera na mom kanalu. Kada sam počinio pre godinu i 11 meseci, bio mi cilj 1.000 followera, pa 3.000, pa 5.000, pa 10.000 followera. Planina je osvojena, sledeći cilj je 20.000, 50.000 ili 100.000. Ovom prilikom bih želao svima vama da se zahvalim od sveg srca. Hvala vam puno svima za sve i na svemu, a srce samo ovako, dimba dimba. Vidimo se, pozdrav, pivo!